šta bi rekao, gde su početci Kabale? Koje je vreme? Šta se dešava tada? Početci Kabale se vezuju za Španiju, za Sefarde, španski Jevreje. Sfarad, reč od koje dolazi termin Sefard, Sfarad znači Španija. I Zohar je delo španskih Jevreja. To se sad opet ne može to tačno da se datira, da se odredi iz kog tačno perioda istorijskog, ali možemo reći da između 1100. i 1400. godine, to je taj neki period kada se vjerojatno Kabala uobličila, kada se Zohar uobličio. Tu naravno i postoji legenda o tome ko je napisao tu knjigu. Naravno, kao za svaku knjigu, tako jednu važnu i bitnu. Uzima se da je to jedna osoba koja je to sastavila, tako imamo i za Zohar. Uzima se da je to Šimon bar Johaj. Ali to je više na tom nekom nivou legende, na nekom nivou tradicije. Vrlo verovatno da je istinski autor Zohar, odnosno osoba koja je verovatno te tekstove prikupila sa više strana, više izvora, Moshe de Leon. Ali ipak, danas kada se pomene Zohar, prvenstveno se misli na Šimona bar Johaja i on se uzima za nekoga ko je, recimo tako, napisao Zohar. On je autor Zohara, ali kao što ni za jednu od tih religijskih knjiga mi ne možemo da utvrdimo istinsko autorstvo, tako ni za Zohar, eto, prosto Šimon bar Johaj se vezuje za nekoga ko je uspostavio Zohar. Da. Mislim, jako često imamo tu situaciju gde te knjige, pogotovo tog obima, jako često su sastavljene od gomile korpusa, različitih dela koji su kasnije sastavljeni u jednu tematsku celinu.